Načelnice, evo prelep prizor u dvorištu Visoke škole strukovnih studija. Projekat koji je podržalo ministarstvo organizuje se danas u Pirotu i vi ste prisutni, pa da čujemo vaše mišljenje. Da, izuzetna mi je čast i zadovoljstvo da prisustvujem realizaciji projekta koje je Ministarstvo prosvete odobrilo našoj akademiji u iznosu od 1.000.000 dinara, kada znamo da je korona sprečila vaspitače koji su imali svoju zakonsku obavezu da obave svoju stručnu praksu sa decom u vrtićima. Korona je sprečila to. Ovo je bila dobra prilika jer akademija je negde prepoznata da može da iznese ovo zajedno sa svojim profesorima, sa svojim studentima. Napravili su ovu divnu scenu, ovaj mjuzikal koji ćemo sada pogledati u društvu dece, koje imaju priliku da upoznaju kako radi ova akademija, a na kraju i ono što je i obaveza studenata da završe svoju stručnu praksu i da pokažu mladim naraštajima kako se kroz scenski nastup prave i kostimi, i lutke, i muzika komponuje. Ovo je divna prilika i divan dan za Pirot.